No, ho problemi. Ne. Do juna mjeseca ima dosta. Jula. Šta će mi? Ja ne znam gdje ću od svojih slika da stanu. Šta je, Maki? Rakice, nađi mi jedan plastik. Hoću, ne bih, neću da zaboravim. Samo... Jao, glava me boli. Molim, Marko. Gde sam? Pa naravno. Ovo, zapostavila si mi bez zagrljaja, bez iče. Ajde, da ću. Tako. Zagrljaj me tako. Kako je? Stavila sam ti ovo. Mislio sam da je Miljan bez tebe. Mislio sam da je Miljan, jer ovo je na njega liče. Pitala sam ga Miki. Maki? Da li svaku, dođi vam da pitamo Mikija. Da li svaku devojku grli isto? Kugaricu. Jebi ga, neko ne zna, to samo on zna. Ne, ja sam rekao da ne. Ne bili isto, zato niste sve iste visine. Sada je Milica niža, mora da ovdje ruke prisi višnja. To. Ima neke šljokice neke. Ovo tu? Šljokice, rekao imaš neke. Ja danas nemam šljokice. Tako da, šta da ti kažem? Zvezda jedini veruje u vašu ljubav. Da ti daj neki dobar. Zvek je brat najjačije. Pazi, ostavit ću ti pudar, polako. Što ima veze, ti svuda trago staviš. Pa tačno, što u životu, što na srcu, tačno. Kako je to, bre, ubica je. Killer woman. Što pričaš? Killer woman, ti si killer woman. Jel? Da. U prevodu? Žena ubica. Čekaj, samo mi reci jednu stvar, iskreno. Hajde, izvoli. Jer ima pedalj šansu, znači... Kokoš, jel imam ovoliko šansu? On? Da. Ako ono se uradi kako treba. I pokaže. Da može. Ni tada nema. Onda prestajem da verujem. Nema šanse. Sljedeći put ću da kažem onda da si mi rekla da apsolutno nema šanse. Nemoj ti da pričaš što sam ja tebi rekao. Što ti imaš da ustaneš? Nemoš ti da pomolite. Da ne ispadne čovjek glup. Normalno. On nešto veruje sad ako ima drugi informacije. Ma šta veruje? On nije ono glup uopšte. To se pravi. Ima on godine dovoljno. Godina dovoljno. Zato sam ja rekao čuju ljudi ono što ja i ti pričam. E, ali služi, ne, ozmi, ne znaš što nema šanse. Mi pričamo od početka da si ti sa njim. Ne, a ja sam druga, sam njegov prije, ja njega gotim, ali radi se o tome što nema svoj stav. Ne može muškarac koji želi da bude sa mnom, e ti razumeš, ja kad vidim neku kao... Ne, ne može da šete tri ribe, ne može. Pa neće mi on to... Ma kako neće kad doći? Svaki dan se grli i očijuka. Čemu pričaš ti? Ali dobro, ali on je u frci da nešto ozbiljno krene. Jebi ga, rizikuješ, ja sam vredna rizika. Nika, pa ne, dobro. On pokazala si se kao... Ja navikla ovoga. A što? Vin, malo sam ljubomora na tebe, pa nemoj da me posneš.